Šta povezuje niške studentske proteste 96. godine, Bostonski univerzitet, Silicijumsku dolinu i skoro 200 miliona dolara? Odgovor je Nikola Božinović, čovek koji je za 20 godina prešao put od niškog studentskog lidera preko emigranta do biznismena koji je stvorio najvredniji srpski start-up. Dobar dan, gospodine Božinović. Dobar dan. Vaša firma Frame prodata je pre nekoliko meseci za blizu 200 miliona dolara firmi, američko-indijskoj firmi Nutanix. Možemo da objasnite malo na početku šta je Frame, čime se bavi i kako je počeo? Pa Frame je kompanija koju sam ja počeo 2012. godine u San Francisco uz pomoć par kolega i suosnivača od kojih je Ivan Vučković u Nišu, a Darko Ilić u Americi. Nas trojica smo radili zajedno i pre toga. I onda se u tom periodu 2012-2013. godine stvorila neka inicijalna ekipa od par ljudi u San Francisco i par inženjera ovde u Nišu. Napravili smo prvi proizvod i eto, 6 godina kasnije smo odlučili da se pridružimo Nutanix. Ono što smo mi napravili je software za cloud virtualizaciju enterprise proizvoda i enterprise softvera. To je nešto što omogućava da se svi softverski proizvodi vrlo lako koriste iz clouda, a Nutanix je jedna od najbrže rastućih svetskih softverskih kompanija u toj oblasti. Je li to ona romantična priča, početak iz garaže pa ostvarenje srpskog ili američkog sna? A bukvalno je tako bilo. U našem slučaju nismo u to vreme ni u čemu drugom razmišljali nego da napravimo proizvod, ali je u našem slučaju počelo maltene iz mog špajza u kući u kojoj sam u Silicijumskoj dolini. Tamo su bili naši prvi serveri, pa smo ih onda prebacili u garažu, pa u data center i to je sad neki globalni sistem gde korisnici mogu da to koriste iz stotinjak lokacija širom sveta, iz clouda, bilo da se radi o Amazonu, Microsoftu, uskoro ćemo da dodamo podršku i za Google Cloud. Možemo li da objasnimo razliku između klasičnog biznisa i start-upa? Pa ja mogu da pričam o onome kako to funkcioniše u Americi. Još sam u Americi već 18 godina, zadnjih 12 godina u Kaliforniji. Većina startupa za koje su ljudi čuli, koji više nisu startupi, koji su postali veliki, su stvoreni u Silicijumskoj dolini, na tom prostoru između San Francisco i San Jose, od možda stotinjak kilometara. Bilo da se radi o Apple-u, Google-u, Facebook-u, Intel-u, Nvidia i mnogim drugim kompanijama. Šta je glavna razlika? Razlika je da se pravi nešto što je novo, samim tim poprilično rizično i gde su ambicije jako velike. I gde nije toliko bitno da se u prvoj, drugoj godini ostvari profitabilnost tog proizvoda, znači da taj startup počne da se sam izdržava, nego postoji jedan ekosistem takozvanih investitora, to se tamo zove VC, Venture Capitalist, koji ulažu u startupe u toj vrlo, vrlo ranoj fazi. Oni su spremni da preuzmu neki veliki rizik, ukoliko vide da od toga možda postoji neki veliki potencijal. Tako da smo mi, na primjer, u našem slučaju podigli oko 33 miliona dolara pre nego što smo došli do ove situacije da je Frame, na primjer, kupljen od strane Nutanixa, ali isto važi za mnoge druge firme. Mislim, trenutno je Uber podigao, ne znam, mislim, skoro 10 milijardi dolara, još uvijek nije postao public kompanija. Znači, to je neka razlika gde neki tradicionalni biznis se meri na osnovu svoje profitabilnosti, na osnovu toga koliko možeš para da zaradiš ovog tromeseća ove godine. Startup je nešto što ima veći rizik, ali potencijalno može da ima jednu transformativnu ulogu u industriji kojom se bavi. A jedna od dilema startupovaca jeste da li gurati svoju priču bez novca ili odmah tražiti velike pare? Pa mislim, ja sam siguran da je dobar savjet, mislim, retko kažem da sam u nešto siguran, da za sam početak je jako bitno probati da se što dalje ode sam i bez uzimanja eksternih finansija. U našem slučaju mi smo prvi godinu dana sve to finansirali, ja sam finansirao sve to iz svog džepa. Pa smo tek onda podigli prvu investiciju koja je bila par stotina hiljada dolara. I od toga radili sledeću godinu dana. Znači u prve dve godine je tu bilo od svega par stotina hiljada dolara, pa je onda sledeća runda finansiranja. Kako ti vidiš da
se nešto tu stvarno dešava. Znači da si napravio proizvod za koji postoji tržište, za koji znaš koliko će neko moći da plati, onda podigneš 2 miliona, pa 10, pa 16. E, onda se tad mnogo više para naravno daje i na prodaju, na marketing, na ukrupnjavanje svega onog što se radi. Ali u suštini živimo u vremenu kada je za par stotina hiljada dolara, čak i u Kaliforniji, koja je mnogo skuplja nego ovde, moguće pokrenuti firmu. Znači, moj savjet je, probajte, ako neko razmišlja o tome, da što dalje dođete sami, a onda treba da imate jasnu ideju zašto uzimate te pare. Ako je to samo da bi isplatili platu i da bi to nastavilo da ide nekim onako kao sporim tokom, još nisam siguran, to možda nije najbolja ideja. Često ste u zadnje vreme u Srbiji, zadnjih meseci, pa spremali se nešto veliko u Nišu sa Nutanixom i premijom? Sprema se veliko već, kažem, 6 godina. Stvar je krenula iz Niša. 2012-13. godine mi smo objavili ovaj deal u avgustu. Prošle možda 3 meseca, evo meni, evo treći put za zadnje 3 meseca stvari da sam ovde. Sa dolaskom Nutanixa, koji je jedan, što sam rekao, jedan gigant za srpske prilike, iako možda nije neka među top 10 ili 20 imena za koje su ljudi čuli u softverskoj industriji, mi smo samo obavezali se da će Srbija, konkretno Niš i Beograd, da nastaje da žive kao dva razvojna centra Nutanixa, koji globalno ima oko 4000 ljudi ukupno, preko 1000 inženjera, ovo ostalo je naravno u marketingu, u prodaji. I cilj nam je da Srbija uz Ameriku i Silicijonsku dolinu i Indiju, Bangalore, su dva postojeća centra, bude praktično među top 3 razvojna centra velikog Nutanixa. I to praktično znači da i u Nišu i u Beogradu tražimo ljude, programere, ali istovremeno i project menadžere, ljude koji će da se bave supportom, na primer. I plan je da ih nađemo onoliko koliko možemo, a da to sve funkcioniše na način i brzinom koje je funkcionisalo do sada. Da, plan je za investicije, zapošljavanje novih programera, da li se zna brojka? Pa imamo neke sad onako otprilike planove. Mogu samo da kažem da do sada, evo za ovih 6 godina vrema, čak i pre ove akvizicije, mislim, nikad nismo mogli da zaposlimo onoliko ljudi koliko smo hteli. Ako to nešto znači. Znači, uvek su nam ambicije bile veće, ono što je bio limitirajući faktor je jednostavno broj ljudi na tržištu, odnosno broj ljudi koji su s jedne strane spremni da rade za Frame, a s druge strane imaju veštine ili ambiciju da se ovim stvarima bave. Nije tajna uopšte da je u IT-u i u tehnologiji jedan manjak ljudi, ne samo ovde, nego u Engleskoj. Ja sam sad u Londonu zadnjih 10 dana na Nutanixovoj velikoj konferenciji i u Americi i u Kini. Mislim, to je definitivno jedno od najprosperitetnijih grana. I ja uvek kažem, savjet mladim ljudima je da pogledaju ako je to nešto što ih interesuje, da se usmere na tu stranu. Da, ovde ljudi obično kažu moram da idem u programere kao izlaz iz siromaštva, hoće li svi otići u programere na kraju? Pa mislim, ja uvek kažem, na jednog programera dođe u normalnim zemljama bar 5 ljudi koji rade oko tog programera. Bilo da se radi, kažem, ljudi u marketingu ili prodeji, ili u managementu proizvoda, ili u ljudskim resursima, financijama i ostalim stvarima. Što sam rekao, Nutanix ima 1000 inženjera, 4000 ljudi ukupno. Znači, ti 1000 ljudi nisu inženjeri. Prema tome, tehnologija kreira nove poslove. Imate li neki plan o investiranju, ulaganju u lokalnu zajednicu, saradnju možda sa fakultetima, razvoj inženjera ili... Apsolutno, da. Mislim, mi imamo sad jednu poprilično aktivnu konverzaciju, jedan razgovor sa svim važnim institucijama u Srbiji,
Činjenica je da je ovo, eto, jedan od najvećih za sad, u stvari najveća bi volao da nije za još dugo najveća, bi volao da svake godine imamo po nekoliko ovakvih situacija gde neka kompanija iz Srbije uspostavi saradnju, bude kupljena od strane neke kompanije iz inostranstva, zato što praktično to znači da imamo stabilnost da će na duže vreme da se ovde stvaraju poslovi, da se donose dobre tehnologije, da se te tehnologije onda unapređuju i šalju opet tamo nas. Konkretno, mislim, sa elektronskim fakultetom u Nišu imamo dobru saradnju, odličnu saradnju. Ja ću sutra imati sastanak sa rukovodstvom fakulteta opet. Mi sutra imamo jedan događaj, takozvani Frame Summit, na elektronskom fakultetu u prostoru njihovog startup centra. Imali smo sastanke sa dekanom i sa rukovodstvom elektrotehničkog fakulteta u Beogradu, sa premijerkom, sa praktično svim činilacima u zemlji, što je bitno. Sad ne znači da će svako tih stvari da bude intenzivna ili produktivna, ali to u suštini ne zavisi od nas. Mislim, mi se krećemo brzo i hoćemo da radimo te stvari i da pravimo nove programe, jer definitivno bi nam dobro došlo ubrzanje usvajanja novih tehnologija, jer se stvari menjaju ne na nivou 10 i 5 godina, mislim, menjaju se na nivou svakih 6 meseci ima nešto novo. A koje su prepreke na lokalu za razvoj, a koga vidite kao partnere? Pa partneri su kompanije, institucije, bilo da se radi o gradu, o fakultetu, o drugim kompanijama sa kojima možemo da sarađujemo, jer ja mislim da je tu jedan pogrešan stav misliti da je ovo takozvana utakmica u kojoj ako neko pobedi, drugi mora da izgubi i obrnuto. Što se neko mesto prepozna kao isplativije produktivnije, to će više kapitala, više tehnologije, više ljudi da tu dođe. Mislim, ima dobar primjer Silicijumska dolina. Mislim, tom logikom niko nikad ne bi išao u Silicijumsku dolinu da pravi novu firmu, jer je tamo konkurencija Apple i Facebook i Google. A opet ljudi idu tamo. Tako da, ja mislim da Niš, da li zbog neke tradicije elektronske industrije, elektronskog fakulteta, od uvek se pozicionirao kao neki grad elektronike, ja mislim da sad treba da grad IT-a, i da na nivou lokala, kažem opet, ja verujem u to da mi možemo na elektronskom fakultetu da napravimo jedan još dodatni pomak napred u brzini kojom se krećemo. Ono što me raduje je da čujem da je, na primjer, broj studenta koji upisuju elektronski fakultet značajno veći sad nego što je bio pre 10 godina. Kada je bilo neko vreme, kad su možda ljudi gledali neki ekonomski pravni fakultet, sada zbog ovih tendencija na svjetskom nivou ljudi dolaze ponovno na elektronski fakultet, što je super. A može to naš sistem obrazovanja da isprati ovo ubrzano? Ja mislim da može, nego da mora. Inače, nećemo da uhvatimo voz, nećemo da iskoristimo šansu kako god. Mislim, trenutno se svetska tehnologija razvija takvom brzinom da je uopšte nije nemoguće da se, što se kaže, uhvati priključak ako se radi ozbiljno, ako smo pošteni prema tome gde smo, šta treba da uradimo, baš zbog toga što se stvari brzo menjaju. Znači, ne znači da je neko zaseo i da će on za sledećih 10-20 godina da bude na tom istom mestu. To je, znači, uvek je za ono ko dolazi, mislim, mora da priznamo, mi sigurno nismo na čelu tehnološkog razvoja. Mi smo tu negde, sredina ili donja polovina, prema tome ima mnogo mogućnosti da idemo brže i da radimo bolje. Prema tome, ja mislim da će u narednih 5 ili 10 godina obrazovanje generalno da doživi neke vrlo bitne promene, baš zbog toga što to potrebe realnog sveta i to je naša šansa. A kako na ovo podneblje gledaju u biznisu, mislim, i sveta? Da li gledaju kao na prostor jeftine radne snage ili kao obrazovni kadar dobar ili nešto treće? Ja ne mogu da pričam o drugim industrijama, mogu samo da pričam o IT-u. IT-u se na ovaj prostor gleda kao na nešto što je iznedrilo već dosta talenta, pametnih ljudi i dalje nas bije glas da imamo dobre škole, što je dobro. Imamo mnogo ljudi naših koji su se školovali ovde 80-ih, 90-ih i 2000-ih koji su u inostranstvu, koji pronose naš dobar glas tamo. Bilo da se radi o Evropi ili Australiji ili Kaliforniji i Americi,
To je na kraju krajeva bio jedan bitan deo priče kada smo se sa Nutanisom dogovarali, jer oni su tražili već neko mesto u Evropi. Kako sam rekao, imaju Ameriku, imaju Indiju, tražili su neki prostor u Evropi i onda su se tu kockice sklopile, jer postoji toliko mnogo stvari koje treba se sklope da bi se ovakva neka stvar dogodila. Mislim, to uopšte nije tako kako izgleda na filmu ili iz priče, niti je lako, niti je jednostavno. Verovatnoće su ponekad vrlo male da se neke stvari dese, ali u našem slučaju su se te kockice sklopile. I ja ću dati jedan primjer kompanije VMware, za koju je verovatno malo ljudi čulo, ali oni su jedna ogromna kompanija u Americi koja ima svoj veliki razvojni centar u Sofiji. Oni su u Sofiji za zadnjih 7-8 godina došli do brojke od skoro 1000 ljudi, imaju plan da uz naredne dve godine to dupliraju i eto, to je dobar primjer. Znači, ovo podneblje iz te daljine, iz Amerike, se ne gleda sad kao Niš, pa Pirot, Beograd, Sofija, ako se gleda kao neki taj, eto, balkanska regija, i dalje nas bije dobar glas što se tiče tehnologije. Mislim da treba da iskoristimo to i da je ovo, eto, kao jedan mali korak, s naše strane doprinos, da se Srbija i Niš stave na mapu sveta što se tiče vrhunskih tehnologija i IT-a. Programeri, pitanje odlaska mladih iz zemlje koji dalje odlaze, programeri ovdje imaju dobre plate, ali nemaju sistem, nemaju društvo, nemaju državu. Vi ste jednom rekli da vam se krvna slika popravila za 2 mjeseca u Americi. Kako promijeniti krvnu sliku zajednice da oni ne odlaze odavde, čak i ako imaju dobre plate? A to je pitanje za 1500 minuta, ne za 15 minuta. '90. koje sam ja ovde proveo su ostavile jedan dugotrajan trag. I situacija nije laka, očigledno da smo izgubili tih 10 godina nekog buma na svetskom nivou. To je bio trenutak kad se sve digitalizovao, mislim, mi smo se bavili nekim drugim stvarima. Činjenica je da nam je potrebno veliko jedno ulaganje i u infrastrukturu i u obrazovanje i u neke vrlo fundamentalne stvari. Mislim, ja oko toga sam vrlo, što kaže, tema koja mi je bliska srcu i nešto do čega mi je jako stalo je, na primjer, borba za zdrav vazduh, za čist vazduh. Evo, mi smo ovde sad 2. decembra, trenutno je u Nišu, mogu da kažem, vazduh na nivou jedno vrlo zabrinjavajućem. A ja sam sinoć pogledao, na primjer, to su javno dostupne informacije, nivo tih čestica PM2.5, koje uopšte nisu dobre za udisanje, je na nivou 290 bio sinoć. Ja ću da vam dam primjer da u Kaliforniji, gde smo imali neke ogromne požare pre 3 nedelje, kad je to dostiglo nivo 150, su bile zatvorene škole. A to se dešava jednom u 30 godina. Mislim, eto, to je neka stvar. Znači, ja ne bih imao nikakav problem da ja provedem više vremena ovde, moja deca provedu više vremena ovde, ali, eto, ako od novembra ili decembra do marta dišeš takav vazduh svaki dan, onda treba da vidimo šta možemo mi da uradimo kao društvo. Apsolutno niko nije kriv za to. Treba samo da vidimo kako ćemo da dođemo do situacije da taj vazduh koji dišemo bude bolji. Isto se vozimo boljim putevima, da nam možemo da plaćamo preko mobilnih telefona, da nam ekonomija generalno bude bolja, a to je tema za 1500 minuta. Da, šta tu, mislim, privatne firme, šta tu mogu da urade da mnoge firme ovde samo crpe intelektualni potencijal? Pa ja se ne bih složio sad oko crpljenja intelektualnog potencijala. Ako neka kompanija ovde otvori 50 radnih mesta, ako su ljudi ovde i ako ti ljudi primaju dobre plate, te dobre plate u IT sektoru su višestruko veće nego prosečne plate u državnom sektoru, recimo. Ako je, ne znam, prosek plata 400 evra. Da. Plus minus, ja sad sigurno ima ko ima više, ima ko ima manje. Ovo je neki multiple značaja, znači veliki je umnožak tog broja za ljude koji su u IT-u. To su pare koje dolaze ovde, te pare se troše, od toga neko pravi kuću, kupi stan, jede u restoranu, plaća račune, prema tome to pomaže ekonomiji, to je čist izvoz. Ja ne vidim u tome, što se kaže, ništa loše, kamo sreće da toga ima mnogo više. Naravno, od poreza se isplaćuju
sve ostale stvari, novac se sliva u budžet, što bi se reklo. Prema tome, kamo sreće da toga ima više, a da bi bilo više, treba da nam se desi situacija da ljudi permanentno hoće da ostanu ovde. Ja se srećem sa ljudima, evo sad u Londonu, na primjer sa Italijanom koji je tamo, koji kaže, došao sam ovde, ali jedno čekam se ratim na Siciliju. Ovaj drugi kaže, iz Rumunije, kao pa da, mislim idemo mi malo na bolje sad, kod njih je malo drugačija situacija sad. Treba dođemo dotle da ljudi mogu da odu napolje, da pokupe neka znanja i da se vrate nazad. A naravno da što više kvalitetnih ljudi stvaramo i ovde i da onda nije opcija moram da idem, nego da je default opcija, primarna opcija da ostanu ovde ljudi. Pri kraju smo razgovora, kako ocenjujete nišku startup scenu, konkurenciju po znacima navoda? Ne bi to nikako zvao konkurenciju. Naravno, da znači startup scena... Je li moguć novi frame za 10 godina? U narednih 10 kako? Godina? Ja, moguće, ja se nadam da je izvestan, ja se nadam da će nešto tako da se desi i u mnogo kraćem periodu. I ako ništa drugo, ja se nadam da će ovo što smo mi uradili da bude neka inspiracija ili dokaz da je moguće da se takve stvari radi. Scena je aktivna, ona nije mnogo velika zbog toga što je ona uslovljena brojem ljudi koje tržište ima, tržište rada. Znači tu se, da se ne lažemo, mislim, radi se o broju koji je par stotina. Da li je to 800 ili 1000, mislim, sigurno nema 20.000 programera ovde. I sad, naravno, tu postoje različiti nivoji poslova, neki su u nekim ulogama arhitekti velikog projekta, pa onda to onako kao ide nadalje. Kažem opet, nadam se da Niš kao neki eto drugi ili treći centar u Srbiji, Beograd jedan naravno, onda Novi Sad i Niš, eto ako Niš možda dođe na to gde je Novi Sad, jer ja već primećujem da postoje jedna velika razlika, tamo ima jakih firmi, onda fakultet to prati na brz način i to je jedna pozitivna povratna sprega. I da naravno, eto, sve te stvari koje su, recimo, najpozitivnija stvar koja nije IT, ja bih rekao aerodrom u Nišu, da nastavi da se ubrzano razvija. Sad, ja bih volio da se to desi, meni je puno srce kad sletim ovde, evo ja u četvrtak idem odavde, dalje za Berlin, što je super. Bilo bi tragično da se to vrati u rikvrc. Klinci ili mladi koji gledaju ovu emisiju, reći će ovaj čovjek je uzeo toliki novac, moram ja nešto da smislim za internet, da i ja stignem dotle, pa koja je poruka njima? Da li je novac motiv ili drugo? Novac nije motiv i motiv je uraditi nešto što ima smisla, što je produktivno, što se ispunjava, raditi nešto sa drugim kvalitetnim ljudima, taj neki zajedništvo koje su tome deša, to je ono što odlikuje startup, gde to nisu tvoje samo kolege, nego su bukvalno saborci u redovima, u prvim redovima bitke. Kad ostaneš kasno popodne ili uveče ili preko vikenda da završiš nešto zato što treba da pustiš neki proizvod ili servis, website da ide uživo od ponedeljka, a ti imaš još 48 sati, sigurno nećeš da kažeš baš me briga. To su stvari koje vuku ljude i to su stvari koje mi tražimo kod ljudi. Sve ovo ostalo dođe samo od sebe. Nije primarni neki motiv, ja ne znam, Bill Gates zaradio milijarde pa će već obavezao da će 99% toga da vrati. Mislim, i mali deo svega toga je dobar da se i dovoljno spriži. Ja, samo da ispadne da smo out of touch, što bi se reklo. Mislim, ja odlično znam kako se u Nišu živi, kako se u Srbiji živi, da ima mnogo fundamentalnih proizvoda. Malo pre sam pričao o vazduhu. Nije vazduh takav zašto ga neko namerno prlja, nego jednostavno takav nam infrastruktura. Ljudi moraju da se greju na ono što imaju, to su drvo, ugalj. Nemamo centralizovano grejanje. Kad ga imamo, onda opet se dešava sve što se dešava oko ukidanja svega toga. Znači, učite, informišite se, radite, informacija je dostupnija sad nego ikada ranije. A 90-ih smo molili da imamo e-mail adrese, internet. Mislim, sada su sve te stvari predavanja sa Stanforda dostupne. Mislim, moguće i da se ode, postoje, da se ode da se vidi, pa da se ode i na neko vreme, pa da se vrati ovde. Sve je to stvarno jedno globalno selo i mislim da je to šansa, ne treba da gledamo kao na nešto što je prošao voz, nego ajmo da skočimo i da mi budemo pri vrhu svega toga. Hvala vam gospodine Božinoviću na gostovanju. Hvala vam. Bila ovo emisija 15 minuta, moje ime je Milan Zirojević.